Potpuno neočekivano, Marko Janjušević Janjuš prišao je Maji Marinković i pokušao da porazgovara sa njom, ali je zadrugarka odmah priznala u plač i vikala mu da je ostavio dok je bila trudna. Ostavi me na miru, ne želim da mi se obraćaš, nema potrebe da mi prilaziš, nisi mi se celo leto javljao, ostavio si me trudnu. Maja, šta treba da se vratimo na onaj odnos? Ona je bilo bolesna. Ti meni isto dobacuješ. Govoriš kako ti je nekada neko kuvao, govori je Janjuš. Pa jeste, kada smo bili u svađi, pravdala se Maja. E taj neko je i zakuvao, prebacio joj je Janjuš. Zatim joj je prišao Dejan Dragojević i pružio je neophodnu utehu i podršku.